šišky, to je to. Ja, hvala vam, spasili ste me da ne poludim još od kose. Milo, kad se vidimo sljedeći put? 15. februara. 15. februara? Šta, ne možeš prije, ali to ćemo rad korekciju. Šta je sad? 15. Aj, računaj, 15. novembar, 15. decembar, mesec. Ne, za 3 mjeseca. Možeš, ajde. Odlično. Super. Da, kako ne. Plakala sam svaki dan za kosu. Da, da, mi smo bile... Da. Si ti zadovoljna? Da. Sad mi je još duže, jel? Jes. Vrh. 15. februar. Pa 15. mart, pa 15. Ovo si ponao za Jovanu, je li tako? Jesi, to daj, Marta.